Ja ću samo reći wow. Neću ono da ponavljam od prošle emisije hot, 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 ali kakve gošće. Zato dođi, makar bilo kradom. Da li tabloidi forsiraju preljubu? Isidora Bjelica i Jasna Đokić. Ovi do 30 godina ni ne varaju, znaš. Što kreće od 35. na gore, krenu hormoni da buje. Kriza srednjih godina. Kriza srednjih godina. Najmi se se kreće od srednjih godina. Jel tako? Da. Zato dođi makar bilo krado. O letnjim temama i dilemama sa Natašom i Sašom u novom tabloidu NS. Nedelja, 14 časova. RTV 1.